Iako je juče ceo dan u gradu padala kiša, neki delovi grada, tačnije uži centar grada, nije imao vodu zbog kvara na vodovodnoj liniji kod Šarene kapije, rekao nam je Saša Pavlović, rukovodilac radne jedinice vodovodi i kanalizacija javnog komunalnog preduzeća Bukulja. Da, kao i uvek, komunalno preduzeće, već pomenuto kao društveno odgovorno firma i preduzeće smo, evo, naglašavam sinoću kolege u 12 sati, znači 24 sata sinoć, iako je bilo kiše, blata su radile, došlo do havarije, da kažemo, glavnog, to je magistralnog cevovoda koji sa fabrike vode napaja ne samo uži centar grada, već, da kažemo, i dalje ide u okolna naselja. Više puta pomenuto, da kažemo, komunalno nekim priđašnjim razgovorima, što kod stanovništva, što kod svih, to razumevanje, mogli ste vidjeti, kažemo, u centru grada, što pominjemo i tražimo, ne tražim za nas, ne tražim za firmu, tražim za sve one kolege, radnike, kopače, majstore koji su u svakakvim vremenskim prilikama. Znači, napominjem, juče, ovo je mogao svako da vidi i video i snimali su, izbacivali su na društvene mreže, kako voda ide, kako kolege rade, kopaju. To su dve različite cevi, magistralni cevovod, ponavljam, pored tih cevi ima 7 kablova dalekovoda. Naglašavam, zato što je to ručni iskop, naglašavam za te, neću ih nazvati mučenicima, to su kolege, svi smo mi jedno, ali zamislite, posle, to se desilo po podnevnim časovima, zamislite, pored toliko intervencija, svakim časti hvala im, prvenstveno njima, da posle toga ostanu i do kasnih večernjih sati, onako umorni, izmučeni, ostanu i završe kako bi većina grada dobila vode. Došlo je do pada pritiska, koje smo rešili u toku jutarnjih časova za delo grada. Ovo pričamo u užem centru grada, znači zgrada koju mi zovemo poznata kao Soliter i ovaj deo ovde, znači oko parka, ulica Delova, ulica Kneza Mihajla, levo i desno bočne ulice, i mi smo ih već do 9 sati, znači kolege iz prethodne smene su otišle kući, ali jutro su 7 sati smo nastavili dalje i, da kažemo, to završili i pripremili da svi, da, desilo se, imali smo poziva da stanovništvo negoduje, nema da se umije vode. Da nismo uspeli do 12 sati završimo, jesmo uspeli, ali nisu svi dobili, znači, svo stanovništvo kompletnu vodu. Opet pominjem to razumevanje, ali noćas u jedan sat kolege, što od umora, što od noćnih sati, neke stvari su morali da ostanu, da smo mi, kažem, jutro u 7 sati već krenuli na teren i je već oko 9, znači pola 10, su stabilizovali kompletan centar grada i poprečne ulice u odnosu na ulicu Kneza Mihajla. Razumevanje mora da postoji. Niko ovde ne sedi skrštenih ruku, niti mi bežimo od nekih poslova i intervencija. Uvod u veliku priču je to što zadnjih mesec dana je bilo, vodovod je živa stvar. Evo, do 28. godine je prvo uređeno vodosnabdevanje opštine Aranđelovac i svi mi, svi naši prethodnici, kažem, u budućnost, radimo na tome i niko skrštenih ruku. Ako neko kolegu vidite da je sedi, razumete ga da je seo da predahne. Seo je da uhvati vazduha, da doručku je, da odmori, da bi išao na drugi teren. Svima je potrebna pijaća voda. Vidimo iz zadnjih godina da je preko potrebna svima i da cela Srbija kubori sa zdravom pijaćom vodom. Aranđelovačka voda je zdrava i za piće i mi je distribuiramo, kažemo, skoro cijela opština Aranđelovac. Kvarovi se, opet kažem, živa stvar, nazovimo je živa stvar, od Venčana, Progorevaca, Stojnika, Banje, tako i od u centru grada. Da, nije bilo dugo kvarova u centru, eto, desio se, mi to ne želimo, ali eto, moramo. Tražimo od građana, opet ponavljam, razumevanje i strpljenje, stići ćemo do svih. Neke kvarova ima, to su, znači, ulično šahti i onda, ali zamislite situaciju da dođemo, nije bitno više koje je selo, pričamo u selima zato što su udaljene, mi distribuiramo vodu nekih 30 km poluprečnika od, evo, upravne zgrade gde smo mi sada, sve to treba obići,
sve to treba sagledati, a kamo li popraviti. Idemo, bilazimo, pređemo, znači kolege pređu preko 150 km dnevno da bi došli. Evo dajem primjer, da ne kažete da pričam nešto. Pukle cev u garašima, do garaša da ođe još obilaznicom, znači ima nekih 15 km da se vrati, ne znam šta je puklo dok neko ne dođe, jer građanin javi da je pukla cev. Kog je prečnika, gde je pukla, oni ne znaju. Znači, neko mora dođe da vidi. Da bi on otišao i vratio se, to je već, znači, 15 km i nazad, to je 30, da se vrati, da popravi, to je već 60 km. Kolege, mnogo prođu, svima treba pijaća voda, mi se i dalje trudimo, radimo, smanjimo gubitke, radimo na tome, jedini smo imali restrikcije, nadamo se da nećemo imati ni u budućnosti i radimo na tome, evo sad, kažemo, da izađemo iz svih ovih kvarova, da se tako kažem, godina je bila sušna, evo sad naglo su krenule i padavine, da se vratimo, isplaniramo i da sledeću godinu, to je od proleća, uđemo kako sledeće leto nam bilo što stabilnije i što urednije što se tiče vodosnabdevanja. U toku prepodneva rešit ćemo i sve ostale kvarove. Deo Meštana, naselje od Bukuljske ka Vidikovcu. Sinoć je došlo oko 6 sati do havarije, nismo imali koga da dođe da popravi, oni su u toku noći znači, ostali bez vode, jutro se već znači, oko 8 sati su krenule popravke i nadamo se znači, da će do 1 sat da bude to završeno, priključeno i pušteno u redovno vodosnabdevanje. Neki veliki disbalans nije napravljen, taj cevovod čak i puni rezervoar koji se zove Banović i taj rezervoar napaja sela Bukovik i Darosavu i deo, kažemo, Aranđelovca. Izdržat će, da kažemo, tu količinu vode dok se mi ne pripremimo i popravimo ovo što treba da bude. Uređeno vodosnabdevanje očekujemo u znači, ranim popodnevnim satima, znači već oko 2-3 sata bi 90, da kažemo, 9% grada imao uredno i stabilno vodosnabdevanje.